Setva prolećnih kultura u južnom Banatu uveliko traje, topli dani idealni su za rad, a zaliha zemljišne vlage ima u dovoljnoj meri. Radovi u polju se odvijaju u okvirima optimalnih agrotehničkih rokova. Ove godine kukuruz će biti dominantna kultura u setvenoj strukturi u odnosu na soju i suncokret. Poljoprivrednici će imati drastično veća ulaganja zbog poskupljenja cena đubriva, goriva i drugog repromaterijala. Setva kukuruza biće skuplja za čak 50% u odnosu na prethodnu godinu, a suncokreta za oko 30%. U produktnoj berzi u Novom Sadu kažu da će se kukuruz u Srbiji sejati na preko milion hektara. Sejemo kukuruz, suncokret, pšenicu i lucerku i nešto sadanske trave. To je zbog stoke. Bavimo se i stočarstvom, a kukuruza sejemo pretežno oko 35 hektara kukuruza do 40, 35 hektara suncokreta i nekih 20 hektara, nešto preko 20 hektara pšenice i lucerke jedno 15 hektara, nešto više od 15. Ovogodišnju setvu karakteriše izuzetno skupo veštačko đubrivo koje je poskupilo čak 3 puta. Osim drastičnog poskupljenja, ima i jedna olakšavajuća okolnost koja se tiče dobre otkupne cene uljanih kultura i pšenice, pa će na taj način poljoprivrednici moći da kompenzuju visoka ulaganja. Mnogi ratari biće prinuđeni da redukuju troškove i obave jeftiniju setvu. Pravim uštedu tako što sam ugradio depozitore na sejalici i idem oko 200 kg ureje po hektaru, 100 kg po lancu do 120 kako koje parceli. I zaora sam mešano đubrivo, isto 200 kg po hektaru, 10-26 formulacija. Pa đubrivo je poskupilo, bilo je 38 dinara prošle godine ureja, sada je 120-123, tako da je poskupilo nekih 3 puta, možda i malo više, a proizvodi su poskupili duplo, nisu ni duplo na odnosu od đubriva. Seme je poskupilo nešto, nije 3 puta kao đubrivo, ali je poskupila i ona. Nafta je poskupila isto, nije duplo, ali 50-60% je poskupila i ona. Tako da je duplo skuplja proizvodnja ove godine. Naš sagovornik kaže da subvencije države koristi samo u domenu stočarstva i to 25.000 dinara po svakom grlu i 15.000 po utovljenom biku. Zbog zakupa državne zemlje, Jovan ističe da ne koristi pomoć kad je u pitanju ratarstvo. Struka kaže da će setva kukuruza po jednom hektaru koštati oko 150.000 dinara, što je za 50% više nego prošlog proleća. Pšenica je odrađena, sad ćemo raditi u stvari prvu zaštitu, bačeno je đubrivo, tako da smanjeno je đubrivo malo zbog cene. Prošle godine smo išli 100 kg više nego ove, po lancu 170 po hektaru, tako da morali smo da smanjimo, bili smo prinuđeni, mnogo su veliki troškovi bili u đubrivu ove godine. Jovan je imao sreće da na vreme i pre poskupljenja kupi dovoljne količine đubriva po pristupačnim cenama, pa neće morati da štedi prilikom rasipanja. Urea koja je dostigla rekordnu cenu biće samo malo smanjena u prihrani pšenice. Može da se očekuje niži prinos, mada ja sad sam bacio đubrivo kao što sam i radio do sad u kukuruzu i suncokretu i na lucerki, a u pšenici sam samo malo smanjio ureju, jer je mnogo skočilo 3 puta, pa mi se ne isplati da bacam toliko ureje. A ovde isto bacam kao i zaorana je svuda. Jesenas imao sam sreće, kupio sam đubrivo, oko 20 tona mešanog đubriva sam uzeo po staroj ceni i zaora sam na svim parcelama, na 110 hektara je zaorano mešano đubrivo, a ureja je stavljena sad u depozitore da bi nešto uštedili. Tako da, eto, to je od cena. Stajnjak se redovno koristi kao veoma značajan činilac dobrog roda. Budući da ovaj mladi poljoprivrednik ima dosta stoke na svojoj farmi, stajnjaka nikada ne manjka. Jovan se žali na aktuelnu cenu mleka i kaže da je jedina zarada u ovom trenutku na prodaji stajnjaka. Značajan je dosta i na duže vreme drži prinos veći nego na ostalim parcelama, a samo to nam je zarada, taj stajnjak što ostane, ovo ništa. U stočarstvu je totalna nula i minus veliki. Sada trenutno, pošto je mleko 40 dinara, meni bar plaća 41,
a koncentrat je 45-47 dinara kilogram koncentrata. Tako da nema ni za kilogram koncentrata. Setva u Južnom Banatu bit će obavljena u optimalnom roku. U ovom trenutku ne seje se punim kapacitetima zbog najavljenog zahlađenja. Dugogodišnja praksa je pokazala da su za kukuruz bolji raniji rokovi zbog same oplodnje, koja bi trebalo da se obavi do kraja juna kada su hladnije noći, dok je za suncokret pogodniji kasniji rok koji daje veći prinos u odnosu na raniju setvu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.